Kao što sam I rekao u prošlom klipu, na redu su štapovi. U nekih par minuta pokušat ću da opišem štapove, da odradim neku osnovnu recenziju. U pitanju su Daiwa Basiair Z45 štapovi u dužini od 3,60, 3 libre. Inače, u Daivinom katalogu ovo predstavlja, da kažem, prvi štap u katalogu, samim tim I sam vrh ponude Daive. Proizvode se u dve dužine, 3,90 I 3,60, sa tim što je taj od 3,90 3,5 libre. Ovaj od 3,60 je 3 libre, nemate drugih opcija, 3,25, 3,5 libre na 3,6 I tako dalje. Po meni, tu je Daiwa I napravila grešku. Ne mislim na samu libražu, nego na samo to što su uopšte stavili libražu na štapove. Baš zato što se proizvode samo u te dve opcije, bilo je dovoljno napisati Basiair Z45 3,60 I Basiair Z45 3,90. Ja s ovim štapom sam bacao sve od 40 grama olova do 110 grama olova. Nema nikakvih razlike, sve štap baca normalno. Mislim da bi bilo bolje da su ostavili samo oznaku štapa bez libraže. Ali dobro, ajde, to su sitnice. Generalno, specifikacija ovog štapa je možda duža od samog štapa. Ja pola stvari opreme na ovom štapu ne znam I da nabrojim. Ono što je odmah očigledno je ovaj drugačiji karbon, 3D karbon. U pitanju je SVF karbonski blank, naravno proizveden u Japanu. Ono što krasi ovaj štap su karbonski sprovodnici. Ja do sada nisam vidio ni jedan drugi šaranski štap koji ima karbonske sprovodnike. Ukupno ima 7 sprovodnika. Samo je gornji Fuji od titanijuma, ostali su svi od karbona. Ono što je zanimljivo kod ovih sprovodnika, svi zajedno sprovodnici teški su kao jedan donji prsten 50 mm na običnom šaranskom štapu. To govori mnogo o težini ovog štapa. Štap je veoma lagan, nekih 300 grama. Nemate osjećaj da držite štap u ruci uopšte kad pecate. Nema potrebe da se podmeće štap pod stomak ili na nogu ili na kuk kad se zamara riba, toliko je lagan kao varličarski štap. To je jedna njegova velika prednost I jedna velika draž. Što se tiče bacačkih sposobnosti, odličan štap, veoma oštar, veoma brz. Kao što sam rekao, bacao sam olovo od 40 do 110 grama sa njim bez problema, daljina od nekih 100 metara se bez ikakvih problema dostiže. Ja nisam neki bacač, tako da, što se mene tiče, meni je dovoljno. Ne volim da pecam preko 100 metara daljine, a I realno nemam nigde da pecam na toj daljini. Inače, štap dolazi u futroli, koju ću sad pokazati. U pitanju su ove tvrde futrole. S obe strane je označeno Daiwa I model štapa Basiair Z45. Futrola je postavljena, ima unutra veliki džep, veoma kvalitetna futrola za transport štapova I realno skuplja od nekih šaranskih štapova sama futrola. Unutra se nalazi druga ova platnena futrola za štap, koju neću pokazivati, to nije ništa kažem posebno. Po samoj futroli se vidi o kakvom je štapu reč, vidi se da je ozbiljna oprema u pitanju. Ove štapove koristim nekih godinu dana, nisam im našao generalno neku manu. Veoma su brzi, veoma oštri. Zbog toga što su karbonski sprovodnici, sama borba s ribom je totalno drugačiji doživljaj, jer nema metalnih delova na sprovodnicima, ne gubi se vibracija koja se prenosi preko nailona ili strune. I bukvalno svaki udar glave, udar perajima po najlonu osjećate kao da držite najlon u rukama. Boga mi velika razlika kad krenete pecate s ovim štapovima, a pre toga ste koristili neku drugačiju opremu. To je ono što se prvo primeti. Zbog
tih laganih karbonskih sprovodnika nemate nikakav uticaj samog sprovodnika na blank štapa. Znate, kad uzmete štap i protresete u ruci i vidite da težina samih sprovodnika već utiče na akciju štapa, kamoli u zabačaju ili u zamaranju ribe. Ovdje toga nema. Toliko je krut štap oštar kao žilet, bukvalno. Po meni možda čak i preoštar, što je i dobro i loše, zavisi sada sve od ukusa. Ja sam navikao da pecam sa štapovima sa malo više duše, ali takvi štapovi nisu baš precizni u zabačajima i ne mogu baciti na velike daljine. Od same opreme na ovom štapu prvo se ističe ovaj blank od 3D karbona koji je hrapav celom dužinom kada pipate štap. Veoma zanimljivo, ja još nisam video štap sa ovakim 3D karbonom i ovakim hrapavim efektom po celoj dužini štapa. Naravno, karbonski sprovodnici koji su prelepi i naravno lagani, samim tim i predstavljaju samu prednost ovog štapa. Imamo V-joint na sastavu. Bukvalno ne postoji varijanta da se zaglavi štap ili da ima neki luft u štapu kad ga sklopite. Odlično određen V-joint, stavlja se samo na ozbiljnije štapove Daivine. Halter ALPS, na prvi pogled meni se ovaj halter iskreno nije bio svideo. Previše mi je delovao grub, ali posle nekog vremena korišćenja zaljubio sam svoj blank. Lepo imati Fuji halter na štapu, ali još lepše imati ALPS halter. Nebo i zemlja. Kada zavrnete ove dve matice na ALPS halteru, mašinica je bukvalno zavarena za štap. Nema tu nikakvog lufta, nema tu nikakvog mrdanja, nema šta posle nekoliko zabačaja da malo provjerite rukom da li se nešto oteglo, zateglo. Jednostavno, kako postavite mašinicu, ona tako stoji dok je ne skinete. Jedina mana ALPS haltera je zimi kad pecate, on je ceo metalan, ladan je i kroz rukavicu ćete osjetiti to. Ali to je stvarno jedna jedina mana. Što se tiče kvaliteta samog haltera, izdržljivosti, nisam video bolje iskreno od ALPS-a. Same sprovodnike, ne znam da li se vidi, evo ga, sprovodnici su od karbona. Ovo je naprimjer prvi sprovodnik koji je tako čudno postavljen, kao da je naopako. Da pokažem i karbon. Ovako izgleda karbon štapa, ceo je u ovom 3D karbonu, hrapav celom površinom. Sprovodnici izgledaju ovako, celi su od karbona, zaista lepo i zanimljivo izgledaju. Svih šest sprovodnika su od karbona, evo kako to izgleda karbonski sprovodnik. I zadnji sprovodnik je Fuji sprovodnik sa titanijumskom vođicom. Sad, moje iskustva s ovim štapom. Generalno odličan štap, brze akcije, prelepog dizajna, veoma lagan. Kada pređete na ovakve štapove, sad bilo kojih drugih, treba vam neko vremena. Treba vam neko vreme za privikavanje, jer stvarno drugačije pecanje s njima. Sam doživljaj izvlačenje ribe s ovim štapovima je malo, da kažem, pojačan zbog tih sprovodnika koji su od karbona. Da to objasnim, normalni štapovi imaju metalni sprovodnik, jel' tako? Kada izvlačite ribu na štapove sa metalnim sprovodnicima, deo vibracije koja se prenosi preko najlona amortizuje se u tim metalnim sprovodnicima, nije krut kao karbon. U ovom slučaju, kada imate karbonske sprovodnike, ne gubite nikakvu vibraciju koju prenosi najlon, tako da se osjeća svaki trzaj ribe, udarac glavom, udarac perajima. To je ono prvo što sam primetio na ovim štapovima i što vam staista ostavlja utisak. Štap ko štap,
zaista odličan. Moja preporuka, da li ćete postići isti efekat sa nekim drugim 5 puta jeftinijim štapom? Da, naravno, nikakav problem, oprema je više za nas nego za ribu. Peca na kraju ribolovac, ne samo oprema. Sad ide ona priča, od A do B možete i jugom, ali od A do B ići sa Bugatijem, malo je lepše, zar ne? Eto, to je to od ove recenzije štapova. Sljedeće, vjerojatno će biti rod pod ili signalizator. To je to od recenzije štapova. Ako vam se sviđaju ovakvi klipovi, stisnite like, zapratite kanal. Do sljedećeg klipa, pozdrav!